Ja sam Darius Gaming, danas ćemo snimati, kao prvo nije puno, dugo je bilo klipova, pa sam odlučio danas snimati zato što sam bio u Crnoj Gori. Jako mi je žao što nisam dugo snimao, pa sam odlučio ovu igru što snimam kada me puno podsjeća na GTA, ne znam da li koga od vas podsjeća. Znači ovo su ovdje kontrole. Ideš vamo, idi vamo, idi vamo. Tu, ovo ti je vamo samo da idemo. Ovo je kada čakam da se biješ. Ja sad ću ovo da promijenimo. Eto, prebili smo. Tu, ovo su naravno dalje kontrole i tako. Pravo kliknemo i bum. Ubili smo ga. Znači ovo je preko jedan kontrole. Ovo je kao ženče. Čaka pištolj, čaka pištolj. Pušku moramo da zarobimo. Aha. Možemo auto vozit. Ovo kliknite. Znači ovo. Ovo je puno posjeća na GTA. Sam kada to malo gasa učići. A puno je posjeća na GTA. Mislim da mogu da... Tako da ćemo sada idemo vamo da malo se razikamo. Poludaci. Ćemo ovdje za... Htio sam da ga zadrhti na auta puno. Fuck. Ovaj auto me posjeća na G-mobil. Puno. Sad ćemo malo da gazimo ljude ovdje. Dobro, sad idemo ovako vamo. Ne znam sve vamo. Tako da, tako da idemo ovako, idemo se zezamo po gradu. Ne znam koje je auto, samo da idemo naprijed. Sačekaj, ajde onda sad. Ovo je... Ne znam koje je auto. Ne znam na koje me podsjeća. Ljudi, mnogo mi je žao što nije bilo klipova. Nije bilo klipova, ali eto, ja sam htio da ponesim tamo da snimim vlog, ali nisu nastavljeni roditelji to, tako dalje. Mogu li ga ja prijeći? Tako da... Ja moram sad ići unazad, pa iću rikverci. Gaz, vidite, imamo neku misiju da obavimo. Mnogo me podsjeća na GTA, jer me juri jebena policija. Tako da moram da idem ovako. Oho, što je zajeba. Moram da pratimo strelcu. Op. Onda valjda pokazuje gdje mogu pobjeći od policije. Ne. U biti super što nas juri policija, ali nam da stigne, bože. Kraljne, izaćemo iz auta. Naravno. Znači mi ovdje ko neka ljudna da stanem u ovom autu. Ti moraš da poštuješ prava. Sad ovo vam se što sviđa. Što mogu krasti auta, a ovo vam se auto mnogo sviđa. Ovo je trkaći auto nego.
Mnogo mi se sviđa, tako da ću u ovoj epizodi ispravljam auta. Šalim se ljudi. Ili da ne moramo ovako udarinjemo. Bješli ljudi s puta. Bože, ide baba ljuta. Tako da ići ćemo ovamo. Kliknut ćemo ovo. Oh shit. Neće mi zastao za auta. Ću izaći iz auta. Uzet ću pištolj, ući pištoljem, a ja mogu. Ovako idemo u rikvec. Ajmo druga rikvec. Ne znam šta je ovo, koji je ovo kurac, koji je sranje. Tako da... Koliko ćemo da idemo nazad. Biru, riru, riru. Klepnut ćemo gas, okrenut ćemo i sintat ćemo ga ovako vam. Tako. Morat ćemo ići ovako putem. Ovako ćemo da idemo. I ti puno da nas sereš. Pa će idemo ovako, pa ga okrenemo. Pa ga malo unazad. Pa gas, pa ga ovako osvitamo unutra. Pa malo vamo i... Pa ćemo vamo. Moram izaći iz auta, uzem pištolj i kamo je meno neko kupiti. Ne znam koliko važi. Tako da... Mnogo je bedno, tako da ću biti ovako. Tako da... Naravno, ući ćemo u auto, ili ćemo ugazat, ili ćemo unaprijed. Morali smo naravno izaći u kupovinu. Želim pušku. Ovu, kako se prepara. Ko što mogu pušta? Pištolj mogu kupiti drugi. Ne mogu ništa kupiti. Auto. Sad. Bože, ajmo kupiti već na ulici bolje auto. Poklon, šta je? Na poklon možda bude stale i dobro, tako da idemo ovdje. Shit, idemo ovdje. Idemo naravno igricu opet ući. Idemo se razrezati. Ovo je auto parkirano, bože. Već smo da uđemo, hajmo da poštujemo pravila. Aj, poštujemo pravila.
Znači, mi ćemo ih teško poštovati jer smo mi pedaskike, tako da moram ću ovako znam. I sad. Jebeno idemo, okrenemo se. Poštujemo pravila. Malo ćemo gaza dadimo jer nema čeka. Tako da ću ja jebeno da izađem. I pokušat ću da nađem sebi neku autopolje. Koliko valja ovo? Ajde, probam ovo. I sad se duže sjedaju u auto. Boga mi ovo ide. Al taksi je još brzo. Opa, Đuđo. Hoće ovo, boga mi. Hoće ovo, hoće ovo, hoće ovo. Hoće. Već ovako da stanemo, da izađemo. Da se ovako vam okrenemo. Izbacimo taksi, uđemo. Sad smo mi taksista. Sad moram ovo ovdje čeka prevedem. Čeče, stani. Dokle traš? Dokle traš? Moramo se okrenuti jer nam je misija iza nas. Okej, sad sam nešto skontuo. Koliko mi ubijamo ljudi, toliko para dobijamo. Tako da udarit ćemo ovu ženu ovdje. Ona ne živi u gradu. Ona je balavac, opični. Ajmo, taksi. Žurim taksi, bola, šta ćeš ti? Ti nisi vidio taksi, požuri malo, pa ljudi čekaju. Kakav je to taksi, sam se ovo borio da žurim kod nekog čeka. Oh shit, moram nas. Morat ćemo krenuti ljudi ovako vamo. To je bilo to što se tiče ovog klipa, hvala što ste gledali ovaj video, ako ste like, share, subscribe, kao i uvijek,